Здесь же не написано, что съемка запрещена. Уже раздевается, уже устал крутить рукой. Sa heparinom, hoćeš? Ono, ko lioton, nešto, tipa samo ruski. Ok, gdje je ona, znači, ja baš se upijem brzo, to ti samo heparinom. Mislim, on je bio pretrenirano, ali nije trenirao, ne zna šta je radio. On se bilo skupio, nemoj pohvaliti. Ono, nije da mi bolilo, ono niš samo iz čiste mira, to sad tako ću. Ono su ga na operaciju. Sad je to jako pazno trenutno. Uvijek se isteže. Da, da. Što je najgore, evo jas. Što je najgore, imam neke fobije od dahilova, ne znam zašto. Ne da mi doktoru da me dotakne zahtjelo u lice, ja biram za to ništa. Znači to kad mene neko za to takne, to je meni ono, gore da neko sa odgovorim rani. Prosto ono, užas. Probaj, sad se vježbe da ideš, da skraćuješ poruzak.